Ako veruješ, svi su mi se smučili. Svi su mi se smučili. I meni isto. Svi su ali mi se smučili. Ali nešto su mi bledi, Marija. Nešto mi nisu za komentarisanje da ih ono skočeno. Sjećaš neko prošle godine? Zato što su ušli i zato što su ušli sa smišljenim igrama unapred. I kako mi onda to da komentu? Šta da radim? A ne možeš da kažeš ovde? Ne možeš sve da optužiš da igram. Da, da. A svi na istom kalupu. Svi, svi, svi. Car, mina, standardno, kao i uvek, igra. Car, igra. Ova guska čurka, ova bre, Alex, isto. Ja sam, a meni nije nešto žao. Monika, fan reality, isto. Paola, isto. Fran, isto. Sanja, Sanja, isto. Nataša, isto. Anđelo, isto. Kakav reality da smislimo, šta da radimo? Da se upravljamo po klipovima i kako Milan. Ma ne, nego kažem za inače, šta pa? Trebalo je da smo u startu presekli to. Šta? Šta radiš to namerno? Ti misliš neko budala? Igraš ovde reality, ja ću te komentarišem, te mrš bre u pičku materinu. Reality igraj kući. Ovde si došao da pokažeš ko si, a ne da igraš reality. Ili treba da ih gazim onako najbrutalnije, da pokažu sve svoje strane, ne znam šta. Da. Ali koga da gazim, šta treba ovi kiklopi da udare mene, tebe ili ne? Šta god da rade i da igraju reality, gazi za sve što urade. Ali i šta, ustanu kiklopi ovi da nas prebiju ovde? Koji? Pa ove, da komentarišemo Kristijana. Dostanu da nas ubiju na mjesto. Njega ne. Ne zanima me čak, ne. Njega ne. Ide nas polome crna jado. Pa vidiš šta juče. Sa onom livenkom. Trasovog. A? Šta? Sa onom livenkom. Trasovog. Pa tako mene i Janjoš prošle godine. Mene i Miljano livenkama. Punim. Da, znam. Pa kad su diskvalifikovali Vladimir. I Miljanu gađao limenkom za malo je ne ubije. A gle sad. Kakvi su sad? Prošle godine bio kriv. Boli ga istina kad mu kažeš sad ništa nije, sad nije da, kriv. Da, sad je okej. Okay. Sad je okej, okay, razumeš? Ne možeš ga napadaš sad. Ne, možeš pa šta da ga diraš kad je pa super? Pa ništa. Mora se zaljubio, sad ćemo kao.